Krčedin u najbolje vreme, Paulina Manov i Vlada Đurđević. Baš vam hvala što ste otkrili ovaj mali raj ovde. Ćao. Dobro, hvala ti što si došla. Ćao, Vlada, ćao, ćao. Da, mi smo ovde uglavnom leti. Jel ovde nastaju neki dramski tekstovi ili... Da, deca nešto po dvorištu, Paulina voli da kosi i tako dalje, a ja se zavučem gore u sobu nešto i pišem. TV Lica, kao sav normalan svet. Subota u 14.05 na Prvom.